Glava 4. Još reče Gospod Mojsiju i Aronu govoreći: Izbroj sinove Katove između sinova Levijevih po porodicama njihovim i po domovima otaca njihovih. Od 30 godina i više do 50 godina sve koji su za posao da mogu raditi poslove u šatoru od sastanka. A ovo će biti posao sinovima Katovim u šatoru od sastanka u svetinji nad svetinjama. Kad polazi vojska, doći će Aron sa sinovima svojim i skinuće zavijes s vrata i pokriće njim kovčeg od svjedočanstva. Pa će po njemu prostrijeti pokrivač od koža jazavčijih i ozgo će prostrijeti prostirač od same porfire i provući će mu poluge. I po stolu za hljebove postavljene neka prostru prostirač od porfire i neka metnu nanj, zdjele i čaše i vijedra i kutliće i hljeb svagda neka je na njemu. Pa vrh toga neka prostru prostirač od crvca i neka pokriju pokrivačem od koža jazavčih i neka mu provuku poluge. I neka uzmu prostirač od porfire i pokriju svijetnjak i žiške njegove i usekače njegove i lopatice njegove i sve sudove za ulje kojima služe oko njega. I neka ga sasvim s pravama njegovim zaviju u pokrivač od koža jazavčih i metnu ga na poluge. I po zlatnom oltaru neka prostru prostirač od porfire i pokriju ga pokrivačem od koža jazavčih i provuku mu poluge. I neka uzmu sve sprave za službu kojima služe u svetinji i neka ih metnu u prostirač od porfire i zaviju u pokrivač od koža jazavčih i metnu na poluge. I neka ometu pepeo s oltara i po oltaru prostru prostirač od skerleta. I neka metnu na nj sve sprave njegove kojima služe na njemu, mašice, vidljuške, lopatice i kotliće i sve sprave za oltar i neka ga pokriju pokrivačem od koža jazavčih pa mu provuku poluge. I kad to svrši Aron i sinovi njegovi i zaviju svetinju i sve sprave za svetinju da pođe vojska, onda neka dođu sinovi Katovi da nose, ali neka ne dotaknu ni jedne stvari svete da ne poginu. To je posao sinova Katovih u šatoru od sastanka. A Eleazar, sin Arona svećenika, neka se stara za ulje za vidjelo i za kad mirisni i za žrtvu svagdašnju i za ulje pomazanja, neka pazi na sav šator i na sve što je u njemu, na svetinju i na posuđe njezino. I reče Gospod Mojsiju i Aronu govoreći: Nemojte da se istrijebi koljeno porodica Katovih između Levita, nego im učinite ovo da bi ostali živi i ne bi pomrli kad pristupaju k svetinji nad svetinjama. Aron i sinovi njegovi neka dođu i odrede svakomu što će koji raditi i šta će nositi. A oni neka ne dolaze da gledaju kad se zavijaju sve te stvari da ne pomru. Opet reče Gospod Mojsiju govoreći: Izbroj i sinove Gersonove po domovima otaca njihovih i po porodicama njihovim. Od 30 godina i više do 50 godina izbroj ih sve koji su za službu da mogu služiti u šatoru od sastanka. Ovo je posao porodicama Gersonovim što će raditi i nositi. Neka nose zavjese od naslona i šator od sastanka, pokrivač njegov i pokrivač od koža jazavčih, što je ozgo na njemu, i zavjes na ulasku u šator od sastanka, i zavjese od trijema, i zavjes na vratima od trijema, što je oko šatora i oko oltara, i uža njihova, i sve posuđe za službu njihovu, i što god treba oko toga raditi, neka rade. Po naredbi Aronovoj i sinova njegovih, neka biva sva služba sinova Gersonovih za sve što će nositi i što će raditi i ostavite im neka čuvaju sve što su dužni nositi. To je služba porodica sina Gersonovih u šatoru od sastanka, a Itamar, sin Arona svećenika, neka upravlja njima. Izbroj i sinove Merarijeve po porodicama njihovim i po domovima otaca njihovih. Od 30 godina i više do 50 godina izbroj ih sve koji su za službu da mogu služiti u šatoru od sastanka. A ovo im je dužnost nositi osim sve službe njihove u šatoru od sastanka, daske od šatora i prijevornice njegove, i stupce njegove i stopice njegove, i stupce od trijema unaokolo, i stopice njihove i kolje njihovo, i uža njihova i sve sprave njihove, i što god treba za te stvari, a poimence izbrojite sve sprave što će ih oni nositi. To je služba porodica sinova Merarijevih što su dužni raditi u šatoru od sastanka pod rukom Itamara sina Arona svećenika. I izbroji Mojsije i Aron s knezovima narodnim sinove Katove po porodicama njihovim i po domovima otaca njihovih. Od 30 godina i više do 50 godina, sve koji su za službu da mogu služiti u šatoru od sastanka. I bješe ih izbrojenih po porodicama njihovim 2750. To su izbrojeni iz porodice Katove, što bjehu za službu u šatoru od sastanka, koje izbroji Mojsije i Aron, kao što zapovjedi Gospod preko Mojsija. A sinova Gersonovih po porodicama njihovim po domovima otaca njihovih bješe izbrojenih od 30 godina i više do 50 godina, svih što bijahu za službu da služe u šatoru od sastanka, bješe ih izbrojenih po porodicama njihovim i po domovima otaca njihovih 2630. To su izbrojeni iz porodica sinova Gersonovih, što bjehu za službu u šatoru od sastanka, koje izbroji Mojsije i Aron po zapovijesti Gospodnjoj. A iz porodica sinova Merarijevih, po porodicama njihovim i po domovima otaca njihovih, bješe izbrojenih od 30 godina i više do 50 godina, svih što bijahu za službu da služe u šatoru od sastanka, bješe ih izbrojenih po porodicama njihovim 3200. To su izbrojeni iz porodica sinova Merarijevih, koje izbroje Mojsije i Aron, kao što zapovjedi Gospod preko Mojsija. A svega bješe izbrojenih Levita, koje izbroji Mojsije i Aron, s knezovima Izraelovim, po porodicama njihovim i po domovima otaca njihovih, od 30 godina i više do 50 godina, što bjehu za službu da služe i da nose šator od sastanka, svega ih bješe izbrojenih 8580. Kako Gospod zapovjedi preko Mojsija, biše izbrojeni svaki za ono što treba da radi i da nosi, i izbrojeni biše oni koje je Gospod zapovjedio da se izbroje.